majka rekla, dragi, sve je ovo previše napredna moda za takve kao što si ti. Pa, drskosti li? Rekao smo ti da je loše. Loše? Ovo je gore nego što sam ikad mogla da zamislim. Rarity, tako mi je drago što si došla. Napokon, poni koji shvata da je moda u ovoj radnji previše briljantna da bi bila na prodaju. Šta? Ti kao skroz razumeš koliko su kupci bez veze, a? Gledanje kako odlaze me ispunjava slatkom tugom. I bit će ti drago kad čuješ da sam rešila tvoj problem sa glodarima. Neko kaže da prestane da govori to! Sad je dosta! Fluttershy, bojim se da mi ne ostavljaš izbora. Ti si otpuštena! Srećeno sa nalaženjem zamene. Pa na sreću ja... Uvek sam mislila da je zapovednički nastrojena. Ti si otpuštena! Šta god. Sad ja... Znam ili da? Mislim, ono kao... A u stvari, i ti si kao isto skroz otpuštena. Kao... važi. Pa, drago mi je što je to gotovo. Pretpostavljam da vam dugujem izvinjenje. Misliš? Toliko sam se trudila da udovoljim svim tvojim kupcima da... Kojim kupcima? Možda sam malkice preterala sa svojim likovima prodavaca. Žao mi je što sam vas uvredila. Znate da sam se samo pretvarala, zar ne? Zašto si mislila da moraš da budeš neko drugi da bi upravljala radnjom? Mislim da mi je ponašanje ponija sa Saddle Rowa dalo samopouzdanje da se nosim sa njima. Draga, nikada ne bih poverila nekom užasnom poniju sa Saddle Rowa svoju radnju. Zato sam i tražila prijatelja za to. Pa, ja bih i onako sigurno radije bila ja. Iako nemam ono što je potrebno za ponija iz radnje. Ja te ne bih tako podcenjivala. Ti likovi prodavaca su došli sami iz tebe. Da! Mislim da i tekako imaš ono što je potrebno. Možda malo i previše. Zaista, imaš svu potrebnu unutrašnju snagu, ali mislim da svi želimo da je vidimo u slatkoj, običnoj Fluttershy. I to mi je upravo dalo nadahnuće koje sam tražila. I poslednja, tako, komad koji mi je nedostajao u kolekciji. Ratnice sa unutrašnjom snagom. Divno. O, prelepa je Rarity. Samo mi je žao što si napustila Canterlotsku kraljevsku modnu reviju prerano. O, draga, pravljenje savršene haljine je malko veće zadovoljstvo nego njeno pokazivanje. Upečatljiva haljina, Rarity. Zdušno se nadam da ne pokušavaš da podriješ kraljevsku modnu reviju povlačeći se da bi je predstavila ovde. Šta? Ne, Da li si ti razmotrila mogućnost da kraljevska modna revija pokušava da podrije Rarity tako što se održava u Canterlotu, a ne premešta se ovamo? Jesi li? Ja... ne. Tako sam i mislila. O, unutrašnja snaga. Uloge tumači: Marijana Aranđelović, Jelena Jovičić, Aleksandra Širkić, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj Vladislava Spasić. Montaža Dejan Pavlović. Prevod Slobodanka Ivanović. Songovi Dragana Micković. Za Minimax produkcija Studio.